Ulazimo u kuću Mesaroš Matjaša, da snimimo njegove vežbe čuvene. Sad ćemo vidjeti malo dvorište. On nas čeka spreman. I dobar dan. Dobar dan želim. Svaki dan. Vi potvrdite, a mi ćemo naći. Sad ću vam pokazati par vežbe. Po redu. Prvo ćemo da uradimo najlakšu vežbu koju ja radim, ruski sklek. Sada radimo ruski sklek, običan, znači grudi dole, mora skroz grudi da spustite dole, ruka je ispružena, ruka pored ruke, noga pored noge i dižemo se i svaka vežba 10 sekundi. Slobodane, izvolite, brojte. Deset. Ovo je najlakša vežba. E, sada idemo. Slobodane, ovo je bio ruski sklek sa nožnim prstima. Sad ćemo, nećemo na nožne prste, nego na ris. Znači, tu nema pomoći nožnih prstima. Slobodane, spremi se. Stavi ovdje. Priči. Ovako. Idemo. Gledajte sad ovo. Znači, rame potpuno dole mora da bude. Ruka ispružena. Ruka pored ruke. I noga pored noge. Vidite. Sad se odižem. A on će da vuče do noge i nazad nož. Kad budem rekao sad. Yes. Sad! To je to. Bravo, majstor. Ja bi zamolio gledaoce da ovo ne pokušavaju. Jer sve što visi će da odseče. Ovo je oštar nož. Ostavi dole. Idemo sad dalje. Sada ćemo da uradimo na dva prsta. Gledajte, isto, rame dole, ruka ispružena, evo ga, vidite, ovdje je prazno. Udarom ekser. Ruka pored ruke, noga pored noge. I dižemo se. Bravo, bravo. To je to. E sada, idemo težu vežbu. Ovo je bilo na dva prsta i nožne prste. Sad idemo dva prsta, ris. Tu nema, ne može da se pomeri. Idemo dalje. Grudi dole, ispružena ruka, dva prsta, obrate pažnju na ris. Bravo. I sada idemo. Bravo, majstore. Tu mora da imate ojačane mišiće, od ručnog prstiju do nožnog, sve, znači svi mišići rade. E, sad ćemo
prekini. Može. E, sad ćemo jednu vežbu na točku da odradimo. Moj asistent Slobodan Knezevic. E, sad se malo pomeri. Sad ću da probam. Znači, noge sastavljene. Ruke pravo, noge pravo, bez savijanja. Idemo. I drži se 10 sekundi. 10. I vraćaš. Sad pravi rukama, nogama. To je to. Gospodin. Ko može da uradi, ali svaka vežba najmanje 10 sekundi. Da drži. Ako je sposoban za to, može da se javi. E sad idemo dalje. Iskočaj. E, sad ću vam pokazati par vežbe sa tegom. Stani ovdje. Da se vidiš. E, idemo, vidite. Ovo je teg. Ja odižem teg lepo. Hop. E sada idemo. 10 puta usporeno. Široko. Široko. Evo. 1, 2, 3, 4. 4. Sve što 5, sporije radite, sve je 6, teže. 7, 8, 9, 10. E, sad ćemo u širinu ramena. Isto broj. Da, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E, sad idemo ruka uz ruku. Ruka pored ruke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. I sad lepo vratimo nazad na svoje mjesto. E, to je to. Idemo dalje. Sad se okrećem. E, sad ćemo sa tegom da idemo unazad. Sa ispruženim rukama. Znači, do kraja je pruža šuke, da? Prosto, jednostavno, znači, odignete u širinu ramena teg, evo ovako, u širinu ramena, i sada spuštate nazad, skroz nazad dokle god možete, broj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I vraćamo ruke polako, vidite, bez trzaja. I napravimo sklek i vraćaj nazad. E, to bi bilo to. E, sada ćemo vam pokazati, ovo je ručka. Ova ručka se, može se pomerati po veličini. Ovo je namješteno za moju visinu. Recimo, njemu kao asistent Slobodanu trebao bi sigurno jedno, dve, tri rupe još da se odigne. Znači, to e mora sad, da dođe u... Koje pravila rade? Nije ovo samo ovako da stoji pa tap, tap i gotovo. Nego ruka mora da stoji potpuno ravno. Ravno. Pogledajte dobro, obratite pažnju. Evo, vidite kako ja stojim. Ja treba skoro
i na prste da se udigne, vidite, ne mogu da uvatim. E, vidite kako mi ruka stoji. Sada se udižem bez trzaja. E, vidite kako to lako ide, gledajte. Bez trzaja. I držite se. Isto, 10 sekund. Pa spuštanje dole. E, sad idemo kontra. Da. Sad ćemo kontra, vidite. Isto, jer nije svejedno da radite ispred ili iza. Sad ćemo kontra isto, pogledajte dobro moje ruke kako stoje, vidite. Jer vidite kako mi ruke ravno stoje. E to je pravilan rad. A ne ono, stoji ko stoji, par puta i uradio sam, nije to posao. Evo ovako viš. Znači ruke pravo i idemo. Bez trzaja, usporeno. Evo ga. Skroz se odignete i sada još plus dignem nogu i broj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I još dodamo koliko hoćete. Još 5. Eto je to. Jeste vidjeli, usporeno. Jer sve što radite usporeno, to je pravilo, ali ono, brzo, nema nikakav efekat. Ali je mnogo teže. E, mnogo je teže, ali je pravilno. E, sad ću vam pokazati par vežbe na karite. Isto, usporeno, bez trzaja. Vidite, smirite telo potpuno i idemo, vidite, evo ga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidite kako je to lako. Prosto jednostavno. Vidite. E sad ćemo par puta da se okrenemo. Sad pravim rukama i nogama, normalno. Vidite. Pravo, idemo dole, pa opet gore, pa opet dole, sa pravi rukama, nogama. To je to, vidite, vidite, hop, sad se vraćamo, broj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mago si požurio, ali... Evo ga, 15. Eto, vidite, lako, prosto pa jedno... Pa ti čoveče, i vežbaš, i ovaj... Idemo i dalje. E, sad ću vam pokazati Boki, par... A ja sa ovim... Par vežbe na male karike. Ove, na ove male karike su vežbali unuci. Velickovic Daniel i Velickovic Bojan. Obojica su karatisti, crni pojas, ali Daniel nije tu, šteta što ne može i on sa mnom da vežba. E, sad ću vam pokazati na male karike šta ja radim. Znači, pogledajte ruke, povučem skroz karike unazad, evo ovako, ruke ovako stoje. I sad idem ovako lepo, vidite, gledajte. Skroz dole i tako se drži. Pa se vraća nazad. To je pravilan rad. A sad okrećem ruku u ovaj položaj. Ovo je još teže. U ovaj položaj. I sa pravim nogama i rukama idemo. Evo ga, vidite. Skroz dole, viš? Evo ga. Tu strada kičma, kičveni stup. Vidite, prosto jednostavno. Idemo nazad, evo. Je lepo, jeste. E, samo treba dobre volje za vežbe. E, sad idemo dalje, vidite. Evo ga. Idemo sa pravim rukama isto. Evo. I ljulja se, viš. Evo. Vidite kako je to lako.
dobra volja i sve se može. Prosto jednostavno. E, sad će unuka da pokaže vežbu. Na dva prsta. Dobro pogledajte, pratite šta ona radi, da bi mogli da uradite. Dobro. Bravo, bravo. Bravo. Idemo dalje. Svjedoci. E, sad će ona da pokaže na male karike jednu vežbu. Eto, pogledajte, dobro obrat. Može. Eto, to. Pogledajte dobro ovaj snimak. Odlično. Ide. Sad će unuk Bojan i unuka Tamara da pokažu kako se ljulja na ljuljašku koja je visina 4 metra. Izvolite. Bravo, bravo. E sad idi s ove strane. Slobodan, proči tamo, idi s ove strane, snimanje. Skinut ćemo ti orak, dedo. Nema već. Oh. Dobre, došla. Evo, videli ste kako se ljulja na 4 metara visine. Usporite. Dobro. Da ustavljaš. Stopiraj. Evo ovako, pošto smo stigli do kraja emisije, sad ću vam pokazati kako se ja ljuljam. Ja sam zaboravio da vam kažem na početku, ja sam u 73. godini i sve se može kad se hoće, samo dobre volje i sve će biti. Zdravlje, vežbe su pola zdravlja. E, idemo. Ovdje treba dobri trbušnjake da imate, da bi mogli da vozite. Teška ljuljaška i teško se i zaljulja, ali kad se zaljulja, kad se zaljulja teško se zaustavi. Ringišpil. E sad tek polazimo prema trbušnjaci su bitna stvar.
sad počinja tek. Pa da, vidiš da sad tek u radu. Sad će da poletimo. To je ono pravo, Coca-Cola je to. Evo ga, hopa! Ovako deda bere orah. E, gledajte sad. Da si ne smije. Slobodane! O, majstore, pa ti si na plaži. Sjedam. Legneš i uživaš. To ti je ono pravo, vidiš. O, što je lepo. Čekaj, ovo je sad vežba opuštanja. Pa kako, evo vidiš. Celo tele opustite, evo ga. Vidite. To je to. O, majstore. To je to. Gledaj ti ovo, pogledaj ti. To je ono pravo. A evo kako se silazi dole sa ljuljaške, vidite. Gledaj, hop! Samo nemojte to probati da ne razbijete nos.